Dobro večer, ja sam Ivana Momčilović, Odobašić, počinje News Night. Večeras gledamo izvoz srpskog oružja u Ukrajinu. Nakon ruskih medija, agencija Reuters objavila nove dokaze ministar odbrane Srbije Svenegir. Po ko zna koji put je objavljena laž da Srbija prodaje oružje Ukrajini. Nekome je očigledno cilj da destabilizuje našu zemlju i da je uvuče u konflikt u kome nećemo da učestvujemo. Ne prestaje sukob gradonačelnika Šapića i turske firme Kentkart. Naša je obaveza da u interesu grada, što bi rekao predsednik, pa pustite me da lažem i da varam Evropu da bi zaštitio naš interes. Pa to je naše pravo. 3 godine zatvora zbog smrti dvojice radnika Namenske Lučani. Naš gost je Milovan Milivojević, otac poginulog radnika Milomira Milivojevića. Gost u studiju biće i tužilac Predrag Milovanović, a iz Niša će nam se uključiti heroje Juga, kako su prozvani kardiolozi kliničkog centra u Nišu. Srbija je jedina evropska zemlja koja je odbila da uvede sankcije Rusiji zbog invazije na Ukrajinu, pristala je da snabde Kijev oružjem ili je već poslala oružje, navodi se u poverljivom dokumentu Pentagona koji je preneo Reuters. Ministar odbrane Miloš Vučević sve navode negirao je za ruski medij Sputnik. Umeđu vremenu oglasila je se ambasada SAD u Beogradu. Navode da imaju saznanja da Srbija ne prodaje oružje Ukrajini, rečeno je Radio Slobodna Evropa. Moj gost je Zoran Radovanović, novinar iz Kragujevca, koji je pisao o švercu oružja iz srpskih fabrika. Gospodine Radovanoviću, rekla sam već, godinama govorite i pišete o radu fabrike Krušik, o radu namenske industrije u Srbiji. Kako vam se čine ovi navodi Reutersa da se Srbija obavezala da će isporučiti ili je već isporučila oružje u Ukrajini? Najpre dobroveče vama i vašim gledaocima. Pa za, znači šta, to je Reutersa poziva na dokumente koji su proturili iz američkog Pentagona, za koje smo uvek ne znam koji su pouzdani, ali ima indicija da da Srbija već odavno, ima i dokaz u stvari da Srbija već odavno po Ukrajini, je se počelo 2016. godine, kada je sukob u Ukrajini već trajao, tamo oko Krima i Donbasa, tada je 2016. godine, tehno promet iz Temerina u vlasništvu Petrovića je u Ukrajini potrebno 40.000 mina kalibra 60 mm Krušikovi. 2 godine kasnije, 2018. i dalje je trajao taj sukob u Ukrajini, ne o ovom intenzitetu. Srbija je preko Jugoimporta SDPR-a prodala, to je državna firma za izvoz oružja, prodala 23.500 mina ISO M60, kalibra 60, s time što je u jednoj sumnjivoj transakciji Jugoimport taj posao poverio, za koji je platio avans po FIKO 30%, poverio opet firmi Petra Crnogorca za simboličnu zaradu od 2-7%. Tako da to već upućuje na jedan spekulativan posao. E sad, kada je krenula ova invazija Rusije na Tursku, na Rusiju, na Ukrajinu 24. februara prošle godine, Srbija se proglasila neutralnom i nije u početku izvozila to oružje, međutim, već nešto kasnije mi imamo informacije, imali smo prošle godine, onaj u julu mesecu, kada se onaj avion Antonov, ukrajinski, koji je poleteo iz Niša, sušio u koji prevozio 11,5 tona municije, navodno za Bangladeš. Zašto bi ukrajinski avion usred rata prevozio municiju za Bangladeš, tim pre što znamo da je vlasnik tog tovara bila firma Sofak,
vlasništvu Jelene Petrović, ćerke čuvenog trgovca oružja Slobodana Tešića. Da, gospodine Radovanoviću, volila bih da vas pitam, dakle, upravo to kad ovde bih vas i zaustavila, ko su posrednici i kako izgledaju te rute? Pominju se Turska, pominje se Slovačka, pominje se Poljska, dakle, da su to destinacije do kojih dolazi oružje iz Srbije. Ili imate neke informacije u vezi sa tim? Pa evo ovako, menadžment Krušika je prošle godine bio u Turskoj u više navrata i po povratku sa tih pregovora u Turskoj i sa još nekih tvrdili su da smo govorili poslove vredne 400 miliona dolara za ovu narednu godinu i deo u 25. godini. Međutim, mi sad vidimo da toga nema ništa, da njihova realizacija očajna u prvom tromesečju ove godine zvanično je 7-8 miliona, nezvanično je pola od toga, s time ne mogu ni plate da isplate za dva meseca, tako da je Krušik u strašnom problemu. E sad, kako to ide? Pa ide tako što država, umjesto da kao sve ostale zemlje Balkana i Evrope transparentno izvozi to oružje za Ukrajinu i na što ima i moralno pravo od toga što se tamo čine strašni zločini prema ukrajinskim civilima, ona to, taj izvoz prepušta sumnjivim poslovima, sumnjivim trgovcima oružjem bliskim sebi, od čega korist ima samo korist imaju uglavnom ti trgovci oružjem, dok Krušik i ostale naše fabrike nemaju nikakvu korist, već i dalje propadaju, dok se država na ovaj način dodatno bruka i blamira. Mislim, sad šta znači izgovor, šta znači odgovor ministra Vučevića, Srbija ne izvozi ni jedno iz zaraćene strane oružje, ali postoji i ima mogućnosti da na volšćeba način to oružje stigne na Ukrajinu. Možete to da objasnite, volio bih da nam to evo za kraj prokomentarišite. Dakle, Srbija kao uvoznik mora da garantuje zemlju odrednicu u kojoj se šalje oružje, ali čujemo ministra odbrane koji se odmah oglasio, kažem, za ruski mediji, za Sputnik, koji je rekao sve je laž. Kasnije čujemo i američku ambasadu koja kaže nećemo da komentarišemo poverljive izveštaje, misleći na Pentagon i na njegov dokument, njihov dokument. Međutim, oni imaju saznanja da Srbija to ne radi. Kako vam to sve zajedno izgleda? Oni imaju saznanja da Srbija upravo to radi. Mislim, javno ljudi koji prate oružarski biznis znaju da mi ne možemo da izvezemo ni jednu pušku, ni jedan metak bez znanja američke ambasade, trećeg sekretara američke ambasade. Tako da su to priče za javno, znate. Evo kako mi se to izgleda, evo sad sa ovim tovarom koji je s ovim avionom, koji je pao kad je pobjedao 8 ljudi tamo u Grčkoj. Posle je ugovoren tako što je za Tursku je ugovoren firma Sofak koju kontroliče Slobodan Tešić, te je posle ugovorila izvoz za Tursku preko jedne kanadske kompanije. Kad je to stiglo u Tursku, onda je Turska to preko jedne američke kompanije ugovorila dalje da se preko Slovačke isporuči za Ukrajinu. Zašto? Zašto američka ambasada to demantuje? Zato što su njihove kompanije uglavnom te koje posljednje prodaju to oružje tamo gde misle da ono... Da. Hvala vam puno. Hvala vam puno, gospodine Radovanoviću, na razgovoru za N1. Ja to. Nakon Birnove objave audio snimka na kom se, kako navode, čuje šef kabineta gradonačelnika Aleksandra Šapića Nenad Milanović kako predstavnicima turske firme Kent Kart prvo nudi nameštanje izbora, odnosno tendera za novi posao, a onda i preti. Kent Kart potvrđuje autentičnost snimka, a Šapić sumnja da je montiran. Više javno tužilaštvo pokrenulo je postupak u vezi s ovim slučajem, a Šapić kaže raduje se istrazi i spreman je da snosi konsekvence. Ne da treba da podnesem ostavku, nego da treba i ja i svi drugi krivično da odgovaram. Kao što treba da odgovaraju krivično i oni, ukoliko se ispostavi da su nas lažno optužili. I hoće li biti posledica? Ko time treba da se pozabavi i šta nas sve kaže opozicija? Sve ovo gledamo u priči Mladena Savatovića. Pa daj, nemoj ovo, mislim. Pa ne znam o čemu se radi, to si trebao da vidiš o čemu se radi prema što smo došli ovde. Zadavali su gradonačelniku Beograda glavobolju, šef njegovog kabineta Nenad Milanović, kineska tabla i prezentacija novog sistema naplate karata u gradskom prevozu. Sad ne dire ništa, samo ništa, samo se sklon. Hoće li sada da radi?
Mogu da vas zamolim samo vas dvojicu da vas ne bi izbacio napolje? Pa ću ja sam da prebacim. Samo nekoliko dana posle ove konferencije dodatno se potvrdilo koliko tehnologija ponekad može da zakomplikuje život umesto da ga olakša, naročito ona koja tajno snima razgovore u gradskoj kući. Ja sam bio zagovoran za to da vidimo potencijalne nabavke, nameštene javne nabavke paket kartu. Smatram da je to bilo najispravnije, odnosno najbezbednije za sve nas učesnike u tom sistemu. Kako piše Birn, razgovor je zabeležen na sastanku Nenada Milanovića sa predstavnicima turskog Kent Karta. Nudio im je, tvrde u toj firmi, da namesti tender za novi posao, održavanje i unapređenje sistema za naplatu karata i upravljanje vozilima u javnom gradskom prevozu, ukoliko pristanu na sporazumni raskid postojećeg ugovora iz 2021. godine. Napominju, na snimku jeste Šapićev najbliži saradnik, čovek za sve. Prezentacije, savjetovanje, upravljanje ostatkom tima. Naravno da mogu da potvrdim da je apsolutno snimak autentičan. Taj sastanak je prošao u vrlo, da kažem, žučnoj raspravi. Odakle curi informacije iz kabineta ili šta se tamo dešava, ja stvarno ne znam, ali prosto... A možete da pretpostavite ko je snimao? Ne znam, bilo nas je više 6 ili 7 u tom sastanku, možda je neka služba snimala, možda je MUP snimao, možda neko treći snimao, zaista ne znam. Na snimku se dalje čuje kakav je tačno plan osobe koja govori o nameštanju nabavke. Mi smo uspeli da prevaziđemo problem koji je evidentan. Gradonačelnik je prihvatio tu opciju. Ja ću ispoštovati milijone ove koje smo obećali, ali taj pregovarački postupak na današnji dan može biti malo drugačiji u smislu usluga van toga koje bude pružati tenta. Preuzeo bih odgovornost da kroz postupak javne nabavke obezbedim kontakt u nastavku u pružanju usluga, ali to nije prihvaćeno od strane vaših srpskog partnera. Kada ponuda nije naišla na oduševljenje, usledile su pretnje, pardon, saveti. Ono što ja mogu da vam kažem, mogu i savjet lično tebi da kažem, a to je da ukoliko se ne dogovorimo do 5. do 12. stoji dođete da potpišemo ugovor, mi ćemo izaći sa informacijama koje imamo i ti ćeš biti lično optužen kao neko koji je tome 15 godina i kao neko koji je prepastiran u preuzbogu. Prema pisanju Birna, ovom razgovoru prethodio je sastanak takođe u Skupštini grada, kom su prisustvovali šef Šapićevog kabineta Milanović, šef pravne službe u novom preduzeću koje bi preuzelo posao naplate karata Srđan Sandić i Sava Terzić iz firme Kent Kart. I taj susret zabeležen je tonski, a na snimku se čuje kako šef gradonačelnikovog kabineta insistira da se prvo raskine ugovor, pa tek onda da se grad revanšira toj kompaniji nameštenim tenderom. Mi ćemo pustimo, okačimo sami, sve završimo, nikog ništa ne pitamo i to prođe, pošto u ovoj zemlji, samo kad nikog ništa ne pitaš, prođe. Čim počneš da pitaš, onda ne prođe. I kako ti kažem, neću pustiti drugu korisnika, oborit ćemo postupak, pa ćemo da uradimo ponovo, pa ćemo da ga zovemo, pa ćemo da mučimo. Imam i ja neke mehanizme, jebeš u mater, nismo baš mi na sami novom mostu. Gradonačelnik sa druge strane ne veruje u autentičnost snimka, iako je prepoznao Milanovićev glas. Njegov je glas, ali on se sa njima sastao preko 50 puta. Ja ne znam koliko je on sniman i da li je to montirano iz 50 sati razgovora ili nije. Više javno tužilaštvo formiralo je predmet o sastancima predstavnika grada sa Kent Kartom. Tužilaštvo je tim povodom poslalo upravi grada Beograda zahtev za dostavljanje dokumentacije u vezi sa zaključenjem ugovora o pružanju usluga sa pomenutom kompanijom, kao i izjašnjenje o načinu na koji je ovaj ugovor dodeljen, odnosno zaključen. Takođe, tužilaštvo zahteva da mu se dostavi izveštaj o praćenju realizacije predmetnog ugovora, kao i dokumentaciju o eventualno preduzetim merama i radnjama pregovora oko aneksiranja, produženja raskida ili poništaja ugovora. Tužilaštvo bi sada trebalo da ispita navode iz Birnovog teksta i sa snimka, kao i da pozove sve učesnike spornih razgovora radi saslušanja. Nakon što prikupi određene činjenice i utvrdi, da kažem, okolnosti ovog događaja ispita, stekli bi se uslovi za donošenje tužilačke odluke u kom pravcu ići dalje. Da li ima elemenata krivičnog dela, eventualno zloupotrebe službenog položaja, zloupotrebe u postupku javne nabavke ili nekog drugog krivičnog dela koje se goni po službenoj dužnosti i nakon toga bi tužilaštvo trebalo da izađe sa saopštenjem za javnost. Gradonačelnik reakciju tužilaštva pozdravlja. Insistira na tome da je Milanović u komunikaciji sa Kent Kartom štitio interese grada. Poziva nadležne da utvrde da li je bilo elemenata krivičnog dela ili su, kako kaže, samovođeni razgovori. Ko ima pravo svako da vodi, na kraju krajeva, naša je obaveza da u interesu grada, što bi rekao predsednik, pa pustite me da lažem i da varam Evropu da bi zaštitio naš interes. Pa to je naše pravo da prevarante
da od prevaranata izvučemo na koji način su nas pljačkali. I zato sam jako srećan što će tužilaštvo da uđe, ne samo za to, nego za čitav predmet i sve što se dešavalo u poslednjih 13 godina. Osim tužilaštva, trebalo bi da reaguje i Kancelarija za javne nabavke, napominje Nemanja Nenadić iz organizacije Transparentnost Srbija. Ona je, prema njegovim rečima, ranije dala negativno mišljenje prethodnom dogovoru grada i turske firme. Očekuje i reakciju Skupštine grada. Da se vidi nakon jedne temeljne analize šta je to što je u najboljem interesu za građane i za budžet Beograda. Tajni snimak navodnog razgovora Šapićevog šefa kabineta i predstavnika Kent Karta samo je jedna u nizu afera u kojima je Šapić glavni akter, a koja je isplivala od kako je pre desetak meseci postao gradonačelnik prestonice. Kako prolaze oni koji mu se zamere, osim novinara, osjetili su i vlasnici splavova. Sredinom marta protestovali su ispred njegove kuće, kada im je prišla maskirana grupa mladića koja je stajala ispred Šapićevog objekta i počupala im kablove ozvučenja. Sam Šapić je potvrdio da je šef njegovog kabineta bio u toj grupi. Doduše, nije baš bio toliko hrabar da skoči na automobil da počupa kablove, to je uradio neko drugi, ali je bio tamo koji su i ostali i moji prijatelji koji su bili. Prošlog oktobra BIRN je objavio da mu je opština Novi Beograd nezakonito ozakonila nelegalno dograđeni objekat na Bežanijskoj kosi, iako nisu bili ispunjeni zakonski uslovi. Potom je tužio BIRN za duševnu bol. Bolelo ga je i BIRN-ovo otkriće da je 2018. kupio vilu u Trstu vrednu 820.000 evra, a koju, suprotno zakonu, nije prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije. Srdžbu prvog čoveka prestonice upoznali su i oni koji su se protivili bušenju savskog nasipa i upozoravali na posljedice koje to može da donese. I njima je zapretio krivičnim prijavama. Na sve to podsjeća opozicija koja zahteva Šapićevu smenu. Da živimo u normalnoj zemlji, da gradonačelnik Aleksandar Šapić ima imalo obraza i morala, juče još bi na stolu bila njegova ostavka. Šapićevu ostavku očekuje i njegov stranački kolega i član glavnog odbora SNS-a Vladimir Đukanović, koji u objavi na društvenim mrežama poručuje da je za to, ukoliko je šef Šapićevog kabineta zaista nudio nameštanje tendera, a onda pretio stranom partneru uz njegov amin. Poštujem pretpostavku nevinosti, pa zato uvek u ovakvim situacijama koristim uslovne rečenice, jer držim da je možda nešto istrgnuto iz konteksta ili namerno namontirano. Ali kako god, ovo mora da se dovede do kraja. Što se tiče Vladimira Đukanovića, ne pratim šta on govori i piše, ali se potpuno sa njim slažem. Ne da treba da podnesem ostavku, nego da treba i ja i svi drugi krivično da odgovaramo. A aktualni gradonačelnik ovako odgovara na pitanje, zašto lično nije prijavio ucene tajnim snimkom, koje su, kako tvrdi, trajale mesec dana? Ja nisam Konan, ali nisam tako plašljiv čovjek, da znate. Mladen Savatović, N1, Beograd. Ajde još jedno pa da završavamo. Budi u Srbiji dobrih vesti, verovali ili ne. Ovo je jedna od tih. Lekari klinike za kardiologiju Univerzitetsko-kliničkog centra Niš su posle 100 dana rada i 12 uzastopnih radnih vikenda bez ikakve naknade uspeli da ostvare cilj, da eliminišu liste čekanja za operacije na toj klinici. Operacije na koje su pacijenti čekali po 6 meseci sada će biti zakazivane u roku od 5 do najviše 15 dana. Javnost je ove lekare prozvala heroji Juga. Iz Niša nam se javlja jedan od tih heroja, dr. Mlađan Golubović, i to koliko vidim gospodin, odnosno dr. Golubović, i u ovom trenutku radi. Gospodine Goluboviću, javljate nam se koliko vidim iz intenzivne jedinice, jel da? Tako je, dobrovečer vama i vašim gledalcima. Samo ću vas malo ispraviti. Mi smo klinika za kardiohirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra u Nišu. Šaljemo vam velike pozdrave iz jedinice intenzivne nege naše klinike za vas i za sve vaše gledalce. Puno vam hvala. Hajmo sada o onome o čemu smo se i dogovorili da ćemo pričati. Dakle, kako je došlo do ove ideje? Da se odvažite na nešto za što ste, pretpostavljam, znali da će i u organizacionom, i u medicinskom, i u iscrpljujućem smislu biti izazovno. Kako je funkcionisala uopšte ta organizacija posla? Pa vidite ovako, na ideju smo došli onako iz ljudskih nekih pobuda, iz razloga što smo dobili informaciju od sestara koje rade u našem call centru, koje obaveštavaju bolesnike, odnosno pozivaju ih na operaciju, da par bolesnika koje smo pozvali da dođu na operaciju je, nažalost, bilo preminulo.
par mladih kolega i se zapitalo zašto je to tako, šta mi možemo da uradimo kako ne bi opet doživeli taj trenutak da kad sestra nekog pozove na operaciju, da nam njegovi rođaci i porodica kažu da je preminuo. Njihova inicijativa je bila da krenemo da radimo vikendom onako kako smo mogli u organizacionom smislu. Uprava naše klinike kao i celokupno osoblje, medicinske sestre, bolničari, higijeničari i servirke su dali zeleno svetlo da žele svi da učestvuju u tome. Nismo znali koliko će to da traje. Evo, trajalo je 12 nedelja i prvi nadolazeći vikend, odnosno pravoslavni Uskrs, jedva čekamo jer ćemo biti sa svojim porodicama kući i proslaviti najradosniji hrišćanski praznik. Prvi put posle 12 tih dana vikenda. Građani... To je 24 dana, a 12 vikenda. Da, 12 vikenda. Građani, javnost, pa čak i strani ambasadori su vam čestitali na ovom angažmanu, ali šta kažu vaši sugrađani, vaši pacijenti? Ne mogu ni da zamislim kakve poruke dobijate od njih i šta ovo sve može da znači za njih. Pa poslednje dva dana vlada jedno lepo raspoloženje na klinici i jedan dobar osjećaj svima nama subjektivno iz razloga da li je to da šetate gradom, da li idete na neki ručak ili bilo gde, naši sugrađani su oduševljeni što su obavešteni o tome šta smo mi radili. Naravno da nam prija i medijska pažnja koju izražavate svi vi mediji, koji izražavaju svi ljudi dobre volje, koji su to podelili, šerovali, a posebno nas je juče obradovalo što je i Novak Đoković onako čestitao našem timu na našem uspehu. Tako da taj osjećaj prije i posle tog osjećaja bismo sigurno još jednom sve to uradili, samo da vidimo na smene lice naših sugrađana i naših južnjaka, kao i cele Srbije. Hajmo sada da podsjetimo kako uopšte izgleda, kako će izgledati u buduće rad u vašoj bolnici. Dakle, više nema liste čekanja i šta je sad ono što pacijent dobija kada dođe kod vas i kada mu je preporučena operacija? Dakle, na koji način je ubrzan ovim vašim nadljudskim naporom taj proces ulaska u operativni plan? Vidite ovako, procedura dolaska na kardiovaskularnu operaciju podrazumeva da nakon postavljanja indikacije od strane konzilijuma kardiohirurga, pacijent dobija jedno obaveštenje o analizama koje je potrebno uraditi kako bi došao na operaciju. Kada pacijent uradi te analize, a za dobijanje rezultata tih analiza nekad je potrebno i 20-ak dana, dolazi u anesteziološku ambulantu, to ono što se pominje prethodnih dana, a to je da anesteziolozi klinike za kardiohirurgiju pregledavaju sve te papire, procenjuju zdravstveni status bolesnika, primenjuju određene metode koje bi preoperativno poboljšali stanje i onda su ranije odlazili na listu čekanja gde bi ih pozivali da li za 3 meseca, 4 meseca, za 6 meseci, zavisno od vrste operacije. Sada to funkcioniše ovako. A ukoliko utorkom ili četvrtom, kada je anesteziološka ambulanta, pacijent dođe, ima sve potrebnu dokumentaciju, sledeće nedelje on biva pozivan na našu kliniku radi operacije. Da. Ministarstvo zdravlja tada kada ste tu ideju krenuli da realizujete nije dalo saglasnost na to da radite, odnosno da besplatno radite vikendima. RFZO također, rekli su, u redu im je skraćenje liste, to je prioritet, ali to treba da bude plaćeno. A nije vas ili vas jeste podržao menadžment vašeg Univerzitetskog kliničkog centra? I šta su vam rekli kolege iz ostalih bolnica, ne samo u Nišu, sve bolnice u Srbiji imaju problem sa listama čekanja? Jel ste ikakvu podršku, to želim da vas pitam, dobili od kolega, menadžmenta, od države, od sistema, da uđete u to što radite? Vidite ovako, organizacijalna pozicija moja nije takva da imam interakcije sa nadležnim strukturama. Ono što znam, informacije koje imam, je da sav materijal koji je bio potreban za dupliranje svih tih operacija mi smo imali obezbeđeno. Neku drugu podršku bar ja nisam imao i po informacijama koje imam od strane uprave moje klinike, mislim da nije do sad bila, ali sam siguran da će reakcija na ovaj naš trud i na ovu akciju koju smo mi preuzeli, da će reakcija od strane nadležnih struktura biti pravovremena i dobra.
Ostaje samo da vam potapšem i da vam se zahvalim u ime svih onih porodica, prvo pacijenata, pa porodica koje su izbrisane sa te liste čekanja, a i onih koji bi možda u nekom trenutku mogle na njima da se nađu. Hvala vam puno, doktore, na ovim naporima i pozdravite vaše kolege. Hvala vama. Prijetno. Sada nešto lošije teme, teme napada na novinare, teme učestalosti napada na novinare u United grupe pre svega. N1 obratila se vladinoj radnoj grupi za bezbednost novinara koja je osnovana na inicijativu premijerke Ane Brnabić. Upravo prenosimo deo tog otvorenog pisma. Sama činjenica da je u zemlji u kojoj živimo potrebno da vlada formira radnu grupu za bezbednost novinara dovoljno govori o tome koliko smo bezbedni. I to nije jedino telo koje se time bavi, ali jeste jedino iza kojeg je svojim autoritetom stala vlada i ona koja je na njenom čelu. Međutim, kome se žaliti kada vašu bezbednost svakog dana ugrožava vlada, odnosno premijerka lično? Da li je to prava adresa? Da li je radna grupa adresa samo za one za koje premijerka lično proceni da zaslužuju da budu zaštićeni? Meta smo samo zato što profesionalno radimo svoj posao. Zato pozivamo vladinu radnu grupu za bezbednost i zaštitu novinara da obrati pažnju na delovanje predsednice vlade Srbije, koja je to telo i osnovala. Kompletnu argumentaciju u otvorenom pismu redakcije pročitajte na našem web portalu. Ostavite uz nas posle pauze. Gost u studiju biće tužilac Predrag Milanović, a iz Lučana nam se javlja otac stradalog radnika Namenska Milovan Milivojević. Kaznom od 3 godine zatvora juče su osuđeni dvojica rukovodilaca Milan Blagović Namenska Lučani zbog smrti dvojice radnika. Pored zatvorske presude, dosuđena je i solidarna isplata troškova porodicama stradalih. Ja razgovaram večeras sa ocem stradalog radnika Milovanom Milivojevićem. Dobroveče, gospodine Milivojeviću. Čuli smo vas juče, rekli ste niste zadovoljni presudom. Koji su vaši sljedeći koraci? Šta u pravnom smislu dalje možete da uradite? Dobro večer. Ne znam više šta mogu da uradim. Presuda nije još uvek pravosnažna. To je presuda, znači, osnovnog javnog tužilaštva. S tim što će se, oni će se, znači, okrivljeni će se 100% žaliti na presudu, jer oni nisu očekivali nikakvu kaznu, oni se ne osjećaju krivima. Jedino šta mogu da očekujem, tužilac je tražio 5 godina zatvora, 5 godina, znači, sudija je doneo odluku da to bude 3 godine. I mi, kao oštećeni, ja, kao otac, i moji pravni zastupnici, nemamo pravo žalbe, ali zato javni tužilac ima mogućnosti da se žali na presudu i nadam se, iskreno, da će na njenu žalbu na ovu presudu, da će i on, da će i tužilac uložiti žalbu, pa ćemo onda videti šta će biti dalje, šta će se dešavati dalje. Mada, znači, više ne verujem, znači, kazna je toliko, mislim da je sramno, 3 godine za 2 života. Da. Tamo neki Monović je dobio 5 godina za neku, znači, naređenje da se zapali kuća koja se može izgraditi i nova i veća i lepša. Život se mog sina ne može vratiti. Ni pokojnog Milojka Ignjatovića, znači, sve što sam pokušao sam u nameri da dokažem, samo uspeo sam jedno i to mi može biti neka moja, znači, u sve ove borbe da dokažem da moj sin nije ubio sam sebe kako su oni hteli da prikažu, da nije kriv, da oni Milojko pokojni nisu krivi, da nisu kao i svi ostali, što su svi radnici što su nastradali u Milan Blagoviću Namenskoj, ispalo da su oni krivi i da su ubili sami sebe, znači.
To mi je možda uteha biti. Gospodine Milivojeviću, suđenje je počelo pre 4 godine. Veliki pritisak javnosti je bio, ali još i veća je bila upornost vaše porodice, vas lično, vaše porodice, da se odgovorni za ovu tragediju u fabrici nađu pred sudom. U međuvremenu vi ste i kao porodica trpili velike pritiske. Direktor Namenske u međuvremenu on je preminuo. Dobio je čak i ulicu. Kako živite u gradu sa kolegama, sa sugrađanima koji su se na takav način, gledali smo te slike, nećemo ih večeras ponavljati ovde, ne želimo da se prisećamo, ali pamtimo. Kako uopšte živeti u gradu koji se na ovakav, takav način, to su vaše kolege, da su se na takav način ophodili prema vama? Mi samo znamo kako živimo. Znači, taj direktor, čije ime neću da spominjem i ne spominjem ga, znači, je išao da nas uništi, bukvalno da uništi moju porodicu komplet, znači. Ja sam imao 2 tužbe, ćerka tužbu, znači od njega, mi nismo mogli nikoga da tužimo. Tužilaštvo ništa nije pokretalo, vodili smo borbu, znači da se pokrene ta optužnica, jedva smo to uspjeli da, znači, uradimo. Direktor je, znači, umro prošle godine, evo, nema još godinu dana. On je za nepunih 40 dana dobio ulicu. Mi u Lučanima, to je Varošica jedna, koja ima 2 ulice glavne. Znači, to je ta Radnička ulica od osnivanja fabrike 49. Znači, do prošle godine, sad se zove njegovim imenom, sportski centar, koji je isto naš, znači, fabrike Milan Blagojević Namenski, isto se zove njegovim imenom. Dobio je podskumno odlikovanje opštine Lučani. Živeti u ovom mestu gde mi smo bukvalno živeli kao u logoru, znači bili smo ignorisani od celoga mesta, znači nismo, niko nam kući nije dolazio, nije smeo. I ljudi što su sa mnom porasli, što su mi na slavu dolazili, kolege što rade sa mnom, znači 36 godina, su došle da podrže direktora. Mi smo bili bukvalno, da vam kažem, prosto kao ratni zločinci. Bukvalno da smo pobili ovde celo mesto, da smo ja i moj sin bili, ne bi tako nešto doživeli. Ali to je moć jednog čoveka. Ostalo je još da promene samo ime Varošice, da se zove, da se mesto zove Radoševi Lučani, kao što je bilo Titovo Užice, a to je izbrisano, ostalo je samo Užice, i da se promeni ime fabrike, drugo ništa nije ostalo. Taj Milan Blagojević, to je narodni heroj, nikoga i ne zna od ovih mlađih, još je to ostalo, i tu bistu da mu podignu, što se planira, i verovatno će i to još uraditi, znači, ali dok ne dođe do neke promjene ili u državi ili u svesti ovog naroda i ovih građana, ja ne mogu ništa, znači, učiniti više nego borit ću se do kraja dok dišem. Znači, jedino je još ostalo šta mogu da uradim. Mogu da se obratim i to ću sigurno, znači, Evropskom sudu pravde. Znači, posle svega ovoga, to će biti moj zadnji moj pokušaj, zadnji moj vapaj za pravdom. To je sve što je u mojoj moći. Hvala vam puno, gospodine. Neću vas više uznemiravati. Hvala vam puno. Hvala i vama, prijatno. Presedan, tako bi se mogao nazvati skup istup prvo dve, a potom i još nekoliko tužiteljki Višeg javnog tužilaštva u Beogradu u vezi sa pritiscima kojima su bile izložene u svom radu. Sledili su demanti Višeg javnog tužilaštva, protesti, peticije, podrške. I šta sada? Šta nam je ovaj slučaj pokazao? A šta je pokušao da sakrije ili je uspeo u tome? Ovo su neka pitanja za mog večerašnjeg gosta, tužilac Predrag Milanović. Dobroveče, puno vam hvala što ste pristali da gostujete u News Nightu, ali hajmo prvo, volila bi da prokomentarišemo oca
radnika koji je stradao u Milanu Blagojeviću. Tužilac ste, živ je predmet, kako vi kažete, međutim, pratili ste, svi smo pratili ovo suđenje i čuli smo njega, nije zadovoljan presudom, ali ne samo to. Malo ću vas pitati kao tužilaca, malo i kao građanina. Dakle, s jedne strane nije zadovoljan presudom, očekuje da tužilac uloži žalbu na ovu presudu, što će se možda i dogoditi, ali ostaje ta njegova žal kao oca i čoveka koji radi u toj fabrici i tako dalje. Dakle, kako vam izgledao taj proces? 4 godine traje to suđenje. Prvo želim da vam kažem dobro veče, vama i vašim gledalcima, i da vam se zahvalim na pozivu. Pogledao sam ovaj vaš prilog kao sugrađanin, kao roditelj. Sam izuzetno potrešen, naravno da sam tronut onim što sam čuo. I opet bih želeo, pošto sad ovde nastupam bi kao tužilac, jel da, odnosno kao član udruženja tužilaca, da dam neki, jel tako, osvrt fenomenološki na ono što se dogodilo, što bi se reklo sa neke vrste ekvidistance, ali pre nego što vam odgovorim na to pitanje, pre ovog priloga, možda jedan moj mali pozitivan utisak i na naše lekare koji su jedan podvižnički čin, poduhvat preduzeli u Kliničkom centru Niš, tako da, eto, možda sam malo pomešanih osjećanja, ali čini mi se da je ovaj negativan utisak prevagnuo. Šta se zapravo dogodilo? Nisam pratio konkretan slučaj, pa ne znam ni sve pojedinosti. Zapravo sam juče iz medija saznao da je 4-godišnji proces okončan prvostepenom osuđujućom presudom. Video sam da su punomoćnici oštećenog nezadovoljni, jel tako, izrečenim kaznama zatvora. I ubeđen sam da će verovatno biti postupak dalje ožalben. Sad, kada pogledate krivični zakonik, ja bih voleo da vidim, naravno, obrazloženje i treba biti strpljiv i sačekati donošenje te pismenog otpravka prvostepene presude i videti obrazloženje postupajućeg sudije zbog čega se opredelio da ta kazna bude tako 3 godine. Ukoliko sam dobro video, opet uz ogradu, ako sam dobro pročitao iz medijskih napisa, radi se o krivičnom delu teško dela protiv opšte sigurnosti i mislim, pošto se postupak vodio pred osnovnim sudom, da se radi o nehatnom obliku, da je to stavljeno na teret sa optuženima. Kazneni raspon koji je zakonodavac predvideo je od 1 do 8 godina. A u ovom slučaju 3. Tako je. Ono što kaže krivično zakonodavstvo jeste da će se sud prilikom odmeravanja kazne rukovoditi svrhom kažnjavanja, rukovodit će se i nekim, da kažem, otežavajućim i olakšavajućim okolnostima koje je propisalo zakonodavstvo. Zato bi trebalo biti ovde... Da, sačekati da se obrazloženje... Dozvolite mi da prokomentarišem u tom smislu šta bi mene, recimo, interesovalo kao tužioca u tom predmetu. Pored one specijalne i generalne prevencije, presuda treba u sebi da se zadrži jednu poruku. Ta poruka bi trebala da bude izražena društvena osuda, jačanje morala, onda težnja ka poštovanju zakona. Ima jedan detalj na koji zakon takođe podcrtava, to je pravednost. I ta pravednost koja mora da zadovolji zapravo srazmeru između težine krivičnog dela i izrečene krivične sankcije. I zbog toga bih molio da vidim to obrazloženje. Pri čemu bih dodao, ovde imamo moment, ipak su 2 lica poginula, odnosno tragično su preminula i to, da kažem, imamo jačinu povrede zaštićenog dobra i zbog toga bi trebalo vidjeti zašto je ta kazna bliža nekom minimumu nego maksimumu. Hvala vam što ste pristali da prokomentarišete slučaj koji... Pa evo, krajnje je fenomenološki, bez da ulazim u konkretne detalje slučaja. Pričali smo i u uvodu sam objasnila zašto sam vas zvala i zašto je važno da čujemo i vaš glas u svemu ovome. Dakle, tužiteljke su izašle, rekle sa čim se suočavaju i nekako je to otvorilo tu, da iskoristim tu frazu, Pandorinu kutiju, ali svakako začeprkalo po tom radu Višeg javnog tužilaštva. Kakva je atmosfera sada tamo? Ono što smo iz medija mogli da pročitamo je da ste vi u nekom trenutku imali neke
verbalne, kako da ih nazovem... Nesuglasice. Nesuglasice, eto, hajte, pomogli ste mi u pravoj reči sa višim javnim tužiocem. Dakle, kakva je sada tamo situacija posle svega onoga čemu smo mi svedočili, a posebno vi koji tamo radite? Dobro, malo ste me zatekli. Ja više nisam postupajući tužilac koji postupa u drugim predmetima kao zamenik drugog osnovnog tužilaštva u Beogradu, tako da ne obitavam hodnicima Palate pravde, pa ne mogu da vam dočaram tu vrstu atmosfere. Ali znate, vrlo dobro, da. Ne mogu da prenesem samo utiske mojih kolega. Međutim, i tu uz jednu bitnu ogradu kao izbornog člana Državnog veća tužilaca da ipak ne iznosim i neke svoje observacije, jer moguće je da će se o tome raspravljati i na veću, iako su se o nekim situacijama se već i raspravljalo i o tome je upoznata javnost. Što se tiče... Tu i tamo, to je moje sledeće pitanje. Pretpostavljam da ćete ići u tom nekom pravcu, a pošto sam i ja sam predmet disciplinskog postupka koji je pokrenut, odnosno nije još uvijek pokrenut, nego je iniciran od strane višeg generalnog tužioca u Beogradu. Znači, tužilac Stefanović je vas disciplinski... Apropo tih, nazovimo, nesuglasica koje su predmet nekog dešavanja od pre već 3 ili 4 meseca, pa ne bih nešto posebno to komentarisao jer je to pred disciplinskim organima, a pošto sam akter tog događaja i predmet postupanja, bilo bi ne, ovo sam morala da vas pitam zato što, znate, samo da vam kažem zašto, zato što i tužiteljka Savović je rekla i Ljiljana Mauković je rekla, baš u ovom studiju tu je sedela, rekla je vrlo se prema meni obraćao sa pretećim nasilničkim tonom. Dakle, to je nešto što čujemo, pa sam htjela i da vidim vaše iskustvo. Ono što sam kao član veća na jednoj od prethodnih sednica, o tome postoji zapisnik koji smo usvojili i možete se o tome i podrobnije informisati na sajtu Državno veće tužilaca jer je isti objavljen. Pod tačkom razno, ja sam govorio i o slučaju Ljiljane Mauković daleko pre nego što je došlo do otvaranja ove Pandorine kutije, kako ste vi to upotrebili ste tu metaforu, sa tužiteljkama Bojanom Savović, zatim Jasminom Paunović, Zoranom Ćučić i da možda ćemo nekoga i ne spomenuti, ali ima još tu tužiteljki koje su se ohrabrile jer koliko sam upoznat, podneta je peticija podrške ne samo koleginicama, nego i uopšte na čelu samostalnosti. I ovde se u stvari iza svega toga krije to da je ovde zapravo postupcima na koje ukazuju ove tužiteljke bilo urušeno načelo samostalnosti. Ali opet i tu moram da napravim jednu ogradu, jer i o tome će raspravljati organi veća. Vi ste upoznati, verovatno, i sa saopštenjem koje je povremeno za samostalnost. Da, evo, ajte da vas to pitam. Saopštenje smo dobili. Dakle, da bi gledaoci razumeli, desila se, dogodila se, mislim, održana je sednica Državnog veća tužilaca, koja je prvo bila odlagana, onda se dogodila. Trebalo je da bude javno, zato što su sve sednice, jel tako, javne. Mi smo poslali našu ekipu tamo, zato što je jedna od tačaka tog dnevnog reda trebalo da bude izveštaj poverenika za samostalnost koji se bavio upravo ovim tužiteljkama, slučajem tužiteljki koje su nazvane, već ste rekli, Srpske laure. Nismo bili pušteni da ošte uđemo da obavestimo javnost šta se dogodilo na toj sednici i ne samo to. Evo, danima već ulazim na sajt Državnog veća tužilaca i ne pokušavam, odnosno nema ni izveštaja poverenika za samostalnost koji bi trebalo tu da stoji, neki ranije već postoje, postoji samo to saopštenje o kojem govorite. Možete da nam otkrijete da li je poverenik za samostalnost vama predočio izveštaj u tom slučaju, šta je rekao i kako su reagovali vaše kolege? To najpre meni je žao što sednica na kraju, ona je u načelu bila otvorena za javnost, međutim, kao što i poslovnik to dozvoljava radu Državnog veća tužilaca, međutim, predsedavajuća je imala argument koji je iznela, to je da ne postoje tehničke mogućnosti za time. Da puste novinare. Samo je naš novinar bio tamo, eto da kažem. Pa, mislim, ja sam zaista, ja sam pledirao da bude otvorena za javnost, jer sam izvukao podnesak, jer su se Državno veće tužilaca, pa čak meni pona osobi, nekim drugim članovima već obratili i određeni advokati koji su tražili da prisustvuju ovoj sednici. I onda bila je tu, da kažem, jedna razmena argumenata. Evo, čak i ministarka pravde je bila vrlo
otvorena da se održi sednica ne u prostorijama Republičkog tužilaštva, nego da se održi u sedištu Državnog veća tužilaca. Međutim, predsedavajuća je našla da, bez obzira na to, da je veće kasno obavešteno o tome da su se neki novinari hteli akreditovati i na kraju je sednica održana bez javnosti. Šta je poverenik za samostalnost rekao? Dakle, šta su nalazi njegovi nakon svih tih pritužbi tužiteljki? Pa, pazite, mislim da ste se i o tome mogli upoznati preko saopštenja. Preko saopštenja, tako je. Lično mogu da vam kažem da se o tome raspravljalo, polemisalo, u tome aktivnu ulogu imala i ministarka pravde koja je rekla da je ona izvršna vlast i da ona i ne želi da se meša u suštini, da mi kao tužioci treba o tome da raspravimo, tako posebno mi kao izborni članovi, a da je njoj, uopšte kao reprezentu izvršne vlasti, bitno da se ipak čuje glas iz institucije, jer zbog gromoglasne tišine institucije je došlo do određenog eha u javnom prostoru i svega onoga što se dešavalo. Mogu vam reći i to da odluka nije bila jednoglasna, da se izađe sa takvim jednim saopštenjem. Doduše, kažem, i kad smo polemisali na tu temu koja bi trebalo da bude sadržana saopštenja, opet je bilo različitih argumenata. Na kraju je prevladao jedan većinski stav da se ostane pri tom saopštenju koje ste i videli. Ono se nije nešto puno razlikovalo od onog inicijalnog koje nam je ponuđeno sednici. Međutim, ja stvarno ne mogu da se pretvorim u neku vrstu skupštinskog komentatora da komentarišem sednicu. To bi bilo besprizorno i neprofesionalno i prosto pozivam javnost i vas, naravno, kao novinarsku profesiju, da se nakon što usvojimo zapisnik sa sednice uverite o samom toku sednice. I kada izađe na sajtu, da. Samo za kraj, vrlo smo blizu kraja, ali bih volila da vam dam, eto, molim vas, 30 sekundi, minut. Šta dalje posle ovoga? Šta je ono što bi stvarno stavilo tačku na ovaj slučaj? Mi moramo videti neki epilog. Mislim da će i posle ovog saopštenja Poverenika za samostalnost nastaviti da postupa, jer to nisu bile jedine prijave. Bilo je još nekih prijava, podsjetit ću vas, i disciplinskim organima. Čak i etičkom odboru. Hvala vam puno što ste bili i moj gost. Hvala vam. Bio je ovo još jedan News Night. Vidimo se sutra sa novim pričama. Ostanite uz program N1. Sledi Dnevnik sa Majom Dragić. Prijatno noć.